odnelim mleko, prozora koji je od vas, nemoguće da niko nije. Pa ja pitam ko je? Jedino ko je donao niče, ko je pio kapu s mlekom je Jelena, ali Jelena nije 100% zatvorena. Pokaži mi ko je to plaša. Evo ti. Ja ću te reći odmah da li je mleko. Svima isto mleko. Nije isto mleko svima. Nije isto svima. Evo ti. To je moje mleko. To je moje mleko. Pa Jeleni su. E da se te lipo ovaj litar. Moje litarsko mleko. Rega si meni meni za mleko. Ja sam mislila da je litar i pol, Jelena mi je uzela mleko. Zovi ja. Ne zanima. Spava tu, brat, imamo zadatak. No našto da liče da mi uzme mleko, bre? Odstavim da se deraš na nas, bre. Nije nema svi ista mleka, kako znaš da je to tvoje? Svi imamo ista mleka. Ko još ima tako mleko? Pa svi. Ja imamo litar i pol, on ima od litra, ne znam. Nisam pitala. Nisam punili sve strane. Možda mislila da je tvoje pa je uzela. Nije, naše. Nije, bre, nije, nisam. Jel ima neko da mi sipa za kapu malo mleka? Sipa ću ti ja naše, jel? Mi smo poneli sve stvari. Ja ne mogu da verujem kakvi su ljudi retro. Pa može nije niko dalje, Miljana, može neko iz kuće uzeti. Nije iz kuće, sve sam kuće pretražila. I rekao mi Ana, još neko mi rekao, videla sam da je neko otvara prozor u snu, ali ne znam ko. Evo, naše je novo mleko, neotvoreno. Pitajte posle Jelenu kad se probudi, ne moje je bilo otvoreno. Naše je novo, neotvoreno, evo ti više. Ništa, daćeš mi ponekad za kafu, molim te. Daću ti. Jer se neko pametan usudio da mi ukrade mleko. Mi smo poneli sve stvari, ja i sam ovde. Jer znaju da ne pijem... Miljana, ja ću uzeti litar mleka od Džehve i menjati s nekim ko ima ovo. Hvala ti, Miljana. Ne brini, bre. Miljana, ja ću sipati.